Što se tiče uspešnosti, mi smo nekako vrlo samokritični, uvek mislimo da je moglo bolje, mada kada se pišu ti izveštaji o radu, onda vidimo da smo bili poprilično vredni, da se svašta kod nas dešavalo i ipak možemo biti zadovoljni. Znači, osim naše neke te osnovne delatnosti zaštite i prezentacije dela, pre svega Ilije Bosilja, koje mi ovde kod nas čuvamo, uradili smo jednu lepu izložbu, čije otvaranje je bilo u novembru mesecu. To je bila izložba pod nazivom Nitko je nas reže, gde smo spojili prošlost ovog objekta u kome se muzej danas nalazi i sadašnjost, na taj način što smo izložili slike iz našeg fonda ne samo Ilijine, nego i drugih autora na kojima je tema Stari Zavet. A zašto smo to uradili? Zato što su prvi vlasnici ovog objekta bili jedna jevrejska porodica u dvorištu, koje je sada dvorište našeg muzeja, nalazi se njihov molitveni objekat. Tako da smo eto želeli na taj način da spojimo eto tu prošlost te jevrejske zajednice u Šidu i nas koji danas baštinimo ovu zgradu. I onako, izložba je finansirana od strane Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, naišla na jako lep odziv, tako da tom izložbom smo zaista vrlo zadovoljni. A u toku godine smo našim posetujocima priređivali mnogobrojne lepe, prijatne manifestacije, poučne, divne koncerte klasične muzike, predavanja o nekim znamenitim ličnostima, pesničke večeri. Naravno, to nismo sami radili, to smo radili zajedno sa Kulturno-obrazovnim centrom Šida, sa Osnovnom muzičkom školom Filip Višnjić, tako sa mnogim našim prijateljima, tako da zaista mogu da kažem da su sugrađani naši mogli da provode prijatno vreme ovde u ovom našem prostoru. Planovi za narednu godinu neki naravno postoje, pošto će 2021. biti 50 godina od zvaničnog postojanja muzeja Ilijanum, u 2020. godini nam je neki prioritet da sve do čega budemo mogli doći od te neke dokumentarne građe iz tog perioda osnivanja muzeja i onoga šta se dešavalo u tih prethodnih 50 godina prikupimo i da uradimo pripremu za jednu monografiju koju bismo, nadam se, priredili, jel, da bude gotova na samom početku te 21. godine i da na taj način obeležimo eto taj jedan za neke skroman, ali za nas veliki jubilej 50 godina postojanja. I ono čemu se nadamo, pored, kažem, tih nekih naših redovnih delatnosti koje traju 365 dana u godini, pošto je opština uradila projekat rekonstrukcije ovog objekta, mi se iskreno nadamo da ćemo dobiti sredstva po nekom konkursu, da li mi, da li lokalna samouprava, i da se uđe u tu rekonstrukciju i da onda tih 50 godina postojanja muzeja dočekamo u jednom onako malo drugačijem objektu. Tako da, eto, to je ono sad što nešto mogu ugrubo da kažemo planovima za 2020. godinu. Naravno, nastavit ćemo saradnju sa svim ovim ustanovama i školama koje sam pomenula malo pre i eto, nadam se da će, ako ne uspešnija, biti taj 2020. bar kao ovo 2019. Naravno, i da iskoristim ovu priliku da svim vašim gledaocima poželim na prvom mestu dobro zdravlje i ličnu i porodičnu sreću u narednoj godini.